Ostrvo uspomena. O ne, iz godine u godinu uvek ista priča. A nemojte, šefe. Znam da ne volite da dajete poklone, ali danas je ipak sultanov rođendan. Poklone, poklone, oni ne rastu na drveću, znaš. Zavisi. Prošle godine ste mu poklonili pomoranđe. Da, zaista. Zaplenio sam voćnjak jednog zatvorenika. A opet budite sigurni da ćete izazvati sultanovo nezadovoljstvo ako mu ne odnesete poklon. I to me baš briga. Jao! Dobro, dobro. Hajde da potražimo neki poklon. Kada bih bio sultan umjesto sultana, ne bih sultanu nosio poklone, jer bih ja bio sultan. Onda bi drugi meni donosili poklone, jer bih bio sultan umjesto sultana. Pogledajte, čili mi sa zapada. Preskupi su. Izvolite, plemeniti kupci, šta od moje robe izaziva vašu ljubaznu pažnju? Treba mi nešto sa duhom. A, tako, da. Da, ovo je prava stvar za vas. Šta hoćete ovog puta? Da li je on dobar duh? Pogledajte. Želim bogatu trpezu. Pa šta kažete na to? Preskup je. Izvanredne čarobne lampe, duh nije obavezan, bagatelne cene. Koja je cena izvanredne lampe sa duhom po bagatelnoj ceni? 10 dinara. Preskupa je. A cena neizvanredne lampe bez duha po bagatelnoj ceni? 5 dinara. A obična lampa po bagatelnoj ceni? Mislite na ovo? Bah, hajdemo. Te lampe uopšte nisu čarobne. Arapsko ulje, kupite moje arapsko ulje. Pogledaj cene. Hajdemo odavde. A, ovo je nešto za debelog lenjivca. Ali šefe, to su bezvredne drangulije. Nije važan poklon, već znak pažnje, Adulafalate. Koliko tražiš za ovu sitnicu? 10 dinara. Previše, a za ovu? 8 dinara. Skupo. A za ovu? 4 naravno. Da nemaš Kamilu bez jedne grbe? Ne. Ali imam baš ono što tražite. Ukras sa 1 dinar za posebne kupce. Izvolite. Da to nije preskroman poklon za šefa države? Nikako. Ako je prinesete ušima, čuje se more. Zaista? Jau! Pa šefe, da li ste se odlučili? Hej, gde je otišao? Vratio se u svoju školjku. Pomozite mi, upao sam u vodu! U vodu? Jau! A, tu ste, šefe. A gde smo? Nemam pojma gde smo. Pogledajte, tamo je ostrvo. Hajdemo. Upamtit će me taj trgovac. Pazi šta ti kažem, vidjet ćeš. Čarobna školjka je prava stvar za dosadne kupce.
A sada da izaberem poklon za voljenog sultana. Šefe, ovo ostrvo je pomalo čudno. Šta može da bude čudno na ostrvu u školjci? Pogledaj, identična školjka. Tako smo došli, a tako ćemo i da odemo. Šefe, da li ste u sultanatu? Ne mogu da poverujem! Da li me čujete? Šefe, odgovorite mi. Halo, šefe. A, tu ste. A kako ćemo da odemo sa ostrva? Sa ostrva uspomena ne može da se ode. On! Sasuću mu zube u grlo! Zdravit ću ga jaču! Ne vredi da gubite živce, šefe. Ja nisam trgovac, već njegova uspomena. Zato vi ne možete ništa. Ja sam za vas nezaboravna uspomena. Zaista? Povešću vas u obilazak ostrva uspomena. A, imate sreće. Vreme će biti lepo. A kako znaš? Zahvaljujući ovom kipu. Ovo je suludo mesto. Mrzim lepo vreme. Evo ti. To vam nije bilo pametno. Sada ste pokvarili vreme. A kakvo je ovo drvo sa čudnim gnezdima? To je kukavičje drvo. Hajdemo dalje. Dosta mi je kokosa za danas. Rekao sam kukavičje, a ne kokosovo drvo. Ne plašite se. Ova vrsta potiče iz egzotične Švajcarske. Lakše mi je. Šta je to? Big Ben? Naravno. Neverovatno. Veoma je tačan. Uvek navijam kukavice po njemu. Iscrpljen sam. Hajde da sednemo. Ne bih vam savjetovao da sedite. Vreme je. Vreme za šta? Za Eiffelove kule, termometre. Niču tačno u podne. Vrlo su osjetljivi na toplotu. Dosta! Dosta mi je ovog ludog ostrva, hoću kući! Znate, smete da koristite pero i mastilo ako želite nekome da pošaljete razglednicu. Preklinjem te, moram da se vratim kod sultana, rođendan mu je. Danas mu svi donose poklone. Poklone? I nama su ovde pokloni veoma važni. Možda postoji način. Koji? Na vrhu ove planine možda ćete pronaći put za sultanat. Hvala ti. Uvijek ću te pamtiti uspomeno. Srećno. Da li ste videli, šefe? Uspomena je obrisala sama sebe. Koja uspomena? Koja uspomena? A zaboravio sam. Postaje hladno. Najzad smo na vrhu. A pusto je, ali ne čudi me s obzirom kakvo je vreme. Ajde da potražimo pomoć u onoj čudnoj kolibi. Ima li nekoga? Nema. Jao, šefe, imam osjećaj da se koliba trese. Prestani sa tim glupostima.
A trese se. Mirila se. Pitam se da li smo sada u sultanatu? Idem da proverim. Dođite da pogledate, divno je. Sneg? Ovo je prelepo. Hvala ti. Zahvaljujem ti na ovom izuzetnom poklonu. O, pa samo sitnica suvenir. Protresite ga, gospodaru, protresite ga.